Pozdrav svima ljudi, ja sam Mika Crazy i dobrodošli u TABS ili ti Total Accurate Battle Simulator. To je simulacija bitke u kojoj se biju plavi i crveni. To je sve što treba da znate. Ja sam ovdje prelazio, evo 9 nivova sam prešao isto da vidimo o čemu se radi. Vidjet ćemo redom pa da krenemo. Šta, bijemo se protiv plavih, mi smo crveni, znači šta ovdje imamo? Ovo je obične samo sa rukama koliko vidim, da. Ajde, mi ćemo, šta ovdje imamo, Grčka, Azija, bla bla bla, ajde, ja volim, ajmo Azija, samuraj, može, bum, bum, idemo, hasa, ajde, ajde, jas, jas, neću da izgubim, neću, dobro, prvi nivoji su relativno i laki, to vidjet ćete i sami. Victory, idemo dalje. Ali imamo samo dve grupice. Koliko imamo money ili ti para? 1000 Napoleon. Ajmo da provamo ovako. To i to. Oni mi eksplodiraju. Što je jako interesantno. I... Kako? Kako defeat? A, nećete više. Mamu vam bezobraznu. Samo raj. Idemo. Ti tu tri komada, spirmeni u sredinu i nazad, muskete tu, šta imamo da imaš 30, barbarija, može šta god vi radili, nemam blage veze, idemo! Ajde, brže malo! Ubre, ovdje je živa šutka ispade. Ajde, brže to malo, nabodi ga. Nabodi ga. Ovaj se drži ovdje, ajde. Ajde, nabodi ga. Tako je, bravo. Idemo dalje. Šta ovdje imamo, neke shieldmene, ovo, koliko ih ima, ujebote. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pa boga mi tu treba neka sila da se primeni. Koliko ja vidim. Evo, ajde, da probamo, da vidimo. Da li nešto topovi mogu da urade ušte? Bre, pa deda ne mogu. Ajde, desno, desno! Još desno! Ajde! Ajde, bre! Nemoj da poginemo, molim te, ajde, pukni tamo! Tako je. Pukni tu! Brzo! Jas! Aaaa, drži se! Drži se! Nemoj to da radiš! Ovako, imat ćemo jednog topa. I ajde da provamo kako bi tu išli, gdje su strelci, arčeri, malo tu, malo tu, a ne, ovdje ne može zbog topa, ajde produžit ćemo ih tu malo, šta je ovom balista, koliko, a 550, nemamo dovoljno, i dve muskete, ajde, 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 top, gađa, strelci, ajde, uozbiljite se malo, za Boga. Ajde. O, očajno, očajno. Ne ide ovako nikako. Ne ide. Top će ubiti i moje, 100%. Mada. Tu gađajte plave, ne crvene, plave, Srbine. Oh my god. Aha, umro si, umro si. Oh, majku ti. Ne, ne, ne ide ovako opet. Šta tu imamo, Azija, ovo, ono, čime, ajde provamo šta imamo, das. Imamo još 950, možemo stavimo, imamo tako, tako, imamo tako, i tri ova seljaka, to je pet imamo, 50. Ajde! Ovdje mora pređe, ne smijem se brukam, za Boga. Pljas, pljas, pljas. Ajde. Imamo li šanse neke? Ubre, ovaj gađa, probuši kamen, probuši drvo, šta nisi sve. Ubi drvo. Ajde, evo ih samo, još samo troje njih je. Tako je, jes! Ovo, znači, ovo je zakon, gdje sam našto bio? Ovo je najjača stvar. Ali sada ćemo da imamo 1300-600, može jedan katapult.
izas. Aha. Chicken man! Chicken! Stavit ćemo ove malo. Nek se kokaju. 460, šta tu može? Shieldman može takođe. 40, još jedan Spearman. Tako je. Ajmo da vidimo da li nešto možda imamo. Mada mislim da sam se zeznuo jer sam stavio katapult ispred. Da! Ne! Glup su onaj glupi. Tu! Ali ne razmišljam lele, ali ovdje pokoči se sve. Ubijaše se međusobno. Ne zna se ko koga bije ovdje, da vam ja kažem. Ne zna se definitivno, ali mislim da vodim. Mislim da vodim definitivno. Ne znam kako, ali vodim. Ajde, još koliko ostalo? 2, 4, 6, ajde. Samo jedno onda pogodi, ajde. Tako je. Ajde, još 2, još 3. Ajde. Jao, još 2. Još 2, ajde, možeš ti to. Možeš ti to. Jao, još jedan. Ajde. I. Tako je, bre, bravo. Idemo dalje. Da vidimo što imamo. 2000 i... imaju 3 katapulta. Dobro, tu 2000, ja bi mislim tu mogu da idu ovako topovi, to to i oni sa šildom, sa štitom, gde su? Evo ih, ovi. Trebalo bi da to može tako nekako da se izvede. Još 10 imamo za ovog seljačina, on će da bude evo na kamenu nek bude, kao glavni seljak. Ajde, vidimo da li nešto možemo da uradimo. Ne, ne! Dobro, ima nade. Ima... I ne, u top! Ne, u top! Ne! Aaaa, jedan top manje. Čekaj, gde sam ja? O, još jedan top manje. Ne, ne može ovako. I treći top. Aaaa! Puh! Đubrad. Ne može ovako. Šta tu imamo? Ho, ajde da probamo. Balista, onak, ma katapult. Ja mislim da katapult treba. Znam da i vi to mislite. Tako da ćemo staviti katapult. I ova četiri, čisto da stoje. Ajmo. Udrite katapulti. Brzo. Pljas. Dobro. A ne, mislim da jedan manje. Nije. Dobro je. Gađite katapulte, jedan manje njihov, tako je, ajmo. A jedan manje moj će, da, dva manje, jedan. Ajde. Ah, tako blizu, jao. Mada mislim da ova taktika može nešto da napravi. Mislim, sad, koliko je to tačno, ne znam. Ali sad ćemo da imamo bokser, šta imamo ovdje, barbarija, ne. Ajde, Napoleon, 300, imamo 200. Čekaj, ajde stavit ćemo... O ne bre, gde je ovo? Katapult, jedan ovde. Jedan katapult ovde. Neću u drvo da ga stavim, sigurno. I jedan tu. I... Ne, stavit ćemo ovde. Čisto da imaju ljudi da se biju sa nekim, mislim... Ne ide. Ajmo. Dobro. O, za malo bude jedan manji, ajde. Ajde, ajde, ajde. Sakrio sam ih čvrsto. Ajde sad, možete vi to. Eno ga, eno ga. Tako je, jedan manje. Bravo. Idemo dalje. Ne, ne. Ja, kako je umro, ne. Ne, ovo je to da mi radiš. Ajde, još dva su ostala, ajde. Ju, sudarilo se. Su, jo, jedan manje, ajde. Još jedan. Evo ga, evo ga. Tako je, bre, bravo. Idemo, čekaj, dokle smo ovo stigli, šta je sad ovo, imamo ove sa štitom, ove sa mačevima, jel? Što imamo seksi, lepe mačeve, šta tu imamo mi da radimo? Imamo 1500, znači ja bi tu stavio isto dva katapulta, tako tu, i stavio bi ga možda evo ovde, mada, čekaj, tu, koliko imamo još 300, Napoleon, stavio bi, jer što da ne. Ajmo. Eksplodiraj. Ajde, odmah, bum. Tako je, bravo. Ajmo sad, katapulti završavaju posao, lagano. Ajde. Brzo, brzo, kako su preživjeli vatru, bre, čoveče. Koji đavo.
Gađaj te tu plave tamo levo. Ti ove sa štitovima, ajde. Nemoj da se glupiraš, razbiću te. Ne! Izgubili smo ovu, ne. Ne volim da gubim. Ajde, umri. Majku ti jebem. Puh, gade jedan ružni. Ne može. Čekaj, katapult. Ajmo, pa ajde da provamo ovo opet. To je 550, znači tu i za 400, ajde kažemo ovako. To. Ne, znam, znam. Gdje su? Gdje? Vas čekam. Znači, tako i jedan između i gdje je ovaj general. Idemo. Ajde, pucajte, šta radite već? Pljas! Ubre. Ajde! Brzo, brzo, brzo! Bravo, idemo još. Ajde! Ajde, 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 ajde. Tako je, dobro je. Ovi gore... pazi ti tu moć. A ne, i ovdje gubimo, i ovdje gubimo, nažalost gubimo. Znači, morat ćemo nešto mnogo jače da stavimo u borbene redove crvene vojske. Da vidimo šta tu može se napravi. Može ovo, ovako. Stavimo jedan, bum, bum, bum. Tebe, čekaj. A ne, ao. Ne stavimo tu. Mora da upali. Ma ovo prosto mora da upali. Ajde. Znači sad, ako sad ne pobedim, ja ne znam. Ajde, desno gađaj. Tako, ajde, ajde. Brže to malo. Mnogo ste spori. Za Boga miloga. Ajde malo, puni to brže. Puc, puc, ajde. Pljas tu. Vrate, da li ste preživjeli top, za Boga. Jebe mu sunce. Ajoj, brate. Ovo više ne ide ovako. Ne ide. Ajde, silujte ga, brate. Užas. Ne sviđa mi se ova taktika uopšte, ali nešto ćemo slično pokušati sad. Kenon, ti ideš definitivno, sine, tu. A ti drugi ideš... Tu sigurno. E sad za 500 moramo nešto jako dobro smislimo. A to će da budu možda isto ovi sa štitovima. To mi je dobra ideja. I ovaj ljaks. Ajde. Ajmo. Pucaj i pogađaj. Dobro je. Relativno dobro. Dobro je to. Ajde. I stiže general. Koji će sve to da promeni i sve će da ih ubije jer je retardiran. I hoda kao da ima napad nečega. Sad kad su nagomili, sad pucajte, ajde topovi. O, majku mu jebem. Ajde, ajde. Još samo malo ih je ostalo. Još samo tako malo. Ajde, ubij ga, ubij ga, ubij ga, ajde, ajde. Tako je. Ajde, pukaj. Pukni njega, pukni njega. Yes! Tako je, bre. Šta ovdje imamo? Imamo arčere, imamo ove sa štitovima i ove sa kopljem što ih vjerojatno... Op, malo u guzicu će den ga. Da vidimo, koliko imamo? 1200. Tu mora da ide jedan topčić. Ovako, piči. Znači, jedan top. Mogu isto, arčeri su mi isto jako cooli sve snage. Oni mogu da se pucaju tu međusobno. Imamo još 100 za 100. Može da bude 2 samuraja. 2, ali jako vredna. Ako ih top ne ubije. Ajde. Puc, puc, brzo. Puc, tako je. A, arčeri, pa vi treba bijete ove desno. Ne njih desno. Ćao, ste glupi. Aaaa, živote lutalicu, ajde, ajde, možda ovaj top, inače spasi neku situaciju, op, uvaj, puko, tačno, in the glava, brate, in the vugla,
Jebi ga, brate, oni imaju ove arčere pametne, imamo ove glupe! Ah! Mrzim vas. Čekaj. Šta imamo? Aha. Znači, ovdje nešto mora opet nešto jako pažljivo da se spremi. A to može da bude ovako više. Jedan katapult tu. I jedan katapult tu. Ajde, probamo. Šta nas košta? Košta nas vremena, ali možda uspijemo, pređemo. Ajmo. Pljas! Pogađaš ih. Bravo. Jedan, ali vredan. Idemo još. Pljas! Dva! Tako je. Ajde, još tri samo su ostale. Samo tri! Još jedan! I ovaj sa štitom ovde. Ajde! Ne! Tako blizu, ajde! To! Još jedan onaj! Ovo je mrtav. Ajde! Tako je! Yes! Idemo! I gledaj ovo, aj joj, ovaj nivo pređemo. I tu ću da vidimo. 2000 imamo, šta za 2000? Može, ali evo, ovo imamo healer, imamo Trumpa, oni su jako bolesni, to znam. Ali, mi ćemo da probamo nešto drugo, nešto jako moćno. Stavit ćemo ovako, katapult tu. I katapult tu, imamo još 800. Tu bi možda mogli malo archeri da nešto urade. I še, pa, šta se to kažem, pa, fuck, glup čovjek, ne razmišljam. Ostavit ćemo ove seljake ispred, ma nek se biju, neka, šta god da im je. Samo neka biju, ajmo, katapulti, vi rešavate ovo, vrlo lagano, ajmo. Pljas, minus, 1, 2, 3, koliko god, nije bitno. Pljas. Pi, po jednog ubiju, pa ovo ne može, ovako. Pa ubi nekog! Za boga! Kreću u napad, ajde! U gužvu samo, ovdje bacajte, ajde! On što njega samo kad imaš ovdje pet! Ajde! Pljas mi... Ne mogu vas mislim ovo, znači igrica počinje da me nervira. A to je jako loše. Nećemo i ovo, nego ćemo staviti ovako, jednog tu, pa šta bude bit će, pa mislim, nema smisla više, ajde, puc, puc, ajde, tu je on pukao, ništa nikom, nikom ništa, ovo je strašno, ovo je strašno, manje jedan, manje dva, top je mrtav, idemo iz početka, ne vredi da gledamo kako idu ljudi u smrt, ne vredi, ali sad ćemo primeniti drugu taktiku, koja je jako ozbiljna i osmišljena, a ona ide ovako, samuraj. Aha, jeste vidjeli vi to? Niste, znam. A, hevač, hvača, hvača, šta god. I kao podršku nazad ćemo staviti footmene ili ti ove sa verovatno puškama, mačevima. Mačevima, da. Ajmo, nešto moramo da uradimo. Trči! Ali oni imaju puške, ne ide to tako, ne može. Ubiće ih mnogo, pa da. Aj, mnogo brzo pucaju, ovo nešto nije kako treba, bret. Ne može to tako. Ne može nikako. Previše su jaki. Mada? Može? Ajde! Secni ga! Secni ga! Ajde! Udari ga! Naboli ga! I ajde! Ajde! Puk! Tako je bre, bravo! Drugari, ovdje ću završiti epizodu. Nastavit ćemo drugi, nastavit ću isto tabs da igram. Da prelazimo od druge nivoje dok ne završimo cijelu igricu. To je to od mene za danas, ostavite like, komentar ako možete, subscribe, nije na odmet, vidimo se u sljedećem klipu, ćao!